Чекну го само, прави. Ту. Bravo, ali mora da slušat ćemo pesmu da imamo koliko se traje. Pa da osjeti miris je na ja, to je, bravo, ide ti dobro. Probaj ovo. Dečko, ajde. Production, možeš pored, molim vas. Gladni smo. Možeš pored. Gladni vezan. Gladni vezan, znači. Mi dvoje se troše dosta, pa su ogladneli. Možeš pored. Čudan je znak. Kad smo mogli? Sinoć. Zaspali smo u 9. Nisu mogli nikad. Što ne znači da nećete. Šta, da. Ne, mi smo samo drugari. Samo se družimo. Je li tako, Marko? Samo se družimo. I mi se samo družimo. Bolju budućnost. Eto, sad si dao odgovor. Šta, rekla sam da se samo družimo? Znači, vi ste dvosmisleni. Ne, joj ja moram svog dečka, ja poštem svom dečku. Izvini, Majo, Marinković, nismo te prepozili. Da. Ali ga više nema. Ja znam, zovu nema, se ide bebica. Ako bebica, ti su mi prosi. Normalno, ja. Ana, ne izgleda. Šta, baci mi jastu. Onda sarađuju šteka. Dva šteka su otvorene, jebote. Mislim... Ja sam prva spravala. Možeš pored, production, molim vas. Ali ja mislim da to neće ni da zatvore, neko samo će baciti ovo što. Nije kao tužni ste, gladni ste. Gladni smo, treba će nam energije. Da, production, gladni smo, treba će nam energije. A mislim da vama... Energija i ananas. Nema ananas. Ja, kako mi se jede. Ja sam prvi put čula ovde. Da znaš? Da, za ananas. I veze sa životom. Mislim, ne znam, nikad nisam probala, ali kažu. Zavisi šta ješ. Joj, majko mila. Majčice moja divna. Na boki da mi nije. Hm? Boki. Šta ima ovo sa ananas? Boki, majko. Ali svako da žao, znači, brate, razumeš, brate. Možeš pored, molim vas. Umirajmo od gladi, production. Okej, okay. Dajte ljudi, upalite me skore. Ovo je male, došla. A što ti mene sad gledaš? Ja kuram ovde. Evo ga! Slikite! Ja ću, ali ja ću, ja ću, ja ću, vi se... Sama sam izgovorio da Mijekim! Bulje najjače. Bulje, bulje. Ne izgledaš, nego jesi debelo. A da djamo, ne?
Te ti pomožem. Nego kako ćemo? Kako volim? Aj mi taj crveni. Mama, ko? Nije živ da nadgovori nešto. Da, ne može da nadgovori. Da, neca mora da govori. Kad on ne bi uvredio... Ja. I što radi? Sad će to biti za 10-15 minuta, tako to? Kako ja volim Sky i ja volim kolima kožu kad uđem, kad je zima, burak. Gledaj. A reci, ljeti kad se ugrije? Da, ne volim kožu u kolima, uopšte. Par puta, vrati, sam samo uzimao da... Sad nemaš kožu, a? Koga? Nikad čuo. Ne znam ko. Ne znam ko. Jebote, gledaj ko je gužu u kuhinji. Ovo jedino... Jedva čekam da imam kuhinju slobodno da mogu da kuvam. Normalno. Ako želiš radiš, lažem sebe, lažem sve. Ne mogu da više moja lica da vam. Kada smo upalili sad, ajde, računaj da sad. 5:45, u 6, brate, ćemo da... Po koliko ćemo da pojedemo? Ja ću 2. I ujutru ću 3. A ujutru ćemo, možemo po tunu. I jaja sa tunom, brate, i malo luka. I po mrvica je ujutru se stavio. Može, ništa bi možda da rasporedimo tun, tunu i jaja u 2 obroka. Ma da, nećemo tunu se, da, čuo. Ako već jedemo jogurt, onda možemo 3 jaja, jogurt i po parče hleba. Da, po jedno parče. Po jedno parče. Tako. Kako možete jedno parče hleba sa toliko jaja? U svako jaje po jedno parče hleba. A sva mala, brate, kako mi je čuo, na čas koja ne puši kurec. A, pa što je bezobrazno. Ne znam stvarno. Ne znam da je stvarno, nemam pojma. Hoćeš da idem ja da vidim? Ovde da dođe kod Ivana, tu da gleda. Važi. Thank you.
nisu javili. Rodi rehmetni. Ajde, i rodi rehmetni. Puj cvetu. Zatvori vrata, beb. Zatvori vrata, Aleksandra. Pozdrav za cvetu! Meni ono stvarno ne dostaje. I meni su. Srećko! Ona uživa napravo. Jede što hoće. Ja volim svog dečka i ja poštujem svog dečka. Zatvori vrata, bebice! Idećemo doći što... Bebo! Ti si me majka tako učila. Majče! Dva telefona! Dva telefona! Kumo, nadam se da će za 7 meseci da se sačeka sa nekim dobrim letovanjem. Kako si bezobraza tu čošku, e! Lidije, molim te, mačice! Reši to! Neću, hvala. Paši mali djavo. Neki ovo su mu. Ma nije vrana! Šalim se, doći će kumo, ništa ne treba, far. Kume, donesi poklone za Aju kad budeš dolazio. Ne. Koliko je Maja opterećena, brate, je su gojila ili smršala? Smršala je, premršala je.